ratujem mlaďan za slobodu. Sajem Dunav moju tíhu vodu. Oj, Dunave, pesmo moja tíja, radšie proči vrátiť ju se i ja. Oj, Dunave, pesmo moja tíja, radšie proči vrátiť ju se i ja. Odletiš u Dunav? No, Dunav tako blizu. Tu je, pod brežinom. A je, glav. Ko? A taj Dunav. A je, samo u pesmi, oj Dunave, Dunave, plaž. Tišina, selo je blizu. Kako se zove selo? Šangaj. Ma ozbiljno te pitam, nikad ovde nisam bio. Pa nisam, brate, ni ja. Onda si izmislio ime. Takvog sela nema u Sremu. Nisam izmislio, čuo sam lepo kad student kaže Šangaj. U Mutni Miljenko. Razumem, druže Bato. Evo ovde je salaš koji tražimo. Odo ja da umirim kjer, druže Bato. Jak ti ovo čuvar, a? Šta nije te ujeo? Pa umem ti ja s kerama. A ko si ti? Šta tražiš ovde? Dobro večer, deda. Dobro večer. Ili je dobro jutro? Valjda će skoro svanuti. O, da, hoće, svanut će. Možemo li malo da se ogrejemo, osušimo? Pa, ajde. Ostavite stvari ovde. Hej, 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 kud brenaš tamo? To je gazdinska soba. Da proverim, deda. A da proveriš, valjda ja znam bolje. Nema nikog ovde, sam sam. Vidjet ćemo. Ostavi. Verujemo mi, dedi. Šta si ti gazdi? Rođak? Ne, ja radim ovde već 40 godina. Sluga, što ne kažeš? Ti si deda proletar, a? Ma juh, ja sam Sremac. Tu sam iz Pećinaca. Ej, da naložim ja. Ajde, ajde. Naloži.
A dobro, gde ćemo mi sesti? Gazdine stolice ne daš, ne daš. Evo, tamo u gangu su klupe. Ujme ako ti treba. Ha. Dobro. Sviniko, gde ćeš? Straža. Pa nemoj mene, druže, mi će pogledaj kakav sam. Sam si vidio kad sam bio osnovan u bar. Dobro, onda će Stevica. Ti ćeš ga kasnije smeniti. Razumem. Znao sam ja da je on to namjerno radio. Odo ja po klupu. Deda, a? Ti ne pušiš? Ma jok, ko kaže da ne puši? Tebe gazda slabo duvani, a? A, sam ja sadim duvan, koliko mi treba, tu i za kuće. Samo ove godine udarila neka rđa pa ne valja, a nemam ni cigare papira. Imate vi možda, a? Nemamo. Nema, šteta. Evo, uzmi slobodno. Baš ti hvala. Ma uzmi još, imamo mi toga. Hoću. Eto. Sedi. Zašto da sedem? Ma sedi. Pa koliko vi mislite ostati ovde, a? Ajde, doručkujte deco, pa odlazite. Ajde, skloni se malo. Nikuda se mi ne žurimo. Ma, znam, ali tamo je Štokerov salaš, nema ni dve lenije odat. A ko ti je Štoker? Štoker? Pa predsednik u selu. Faba. A tamo, malo dalje, tamo je Špengler. A što tamo niste upali kod njega? A teraš se, deda, a teraš? Šta nam pade ovde? Ne teram vas, deco moja, ne teram vas, ali ako naiđu soldati, Štokeru neće zapaliti salaš, a neće ni Špengleru, a nama hoće. Zato idite što pre. Pobrinut ćemo se mi da ne upale, ali moramo još ostati. Čekamo Adama. Adama? Adama Šajkaša. Znaš ga? Kako ne bi znao? Pa to je gazdin sinovac. Samo taj neće doći ovamo. A otkud znaš da neće? A zašto mi dolazi? On sad više nije Pavel. On sad u Pazu ima službu na železnici. Pa neće valjda dolaziti ponovo ovam u blatu. E, ipak ćemo ga sačekati. Da, ali... Dobro onda. Da vam spremim nešto za fruštuk, a? Hajde spremiti. Ako treba, možemo mi i platiti. A ma nećeš ti ništa platiti. Samo ako si pametan čovjek, nećete vi ni ostati dugo ovo. Šta je to, šta je to? Suvo testo, a? To su flekice. Hoćeš da ih zamastiš malo? Ma nego šta ću? Samo da znaš, nema bolje hrane od flekica. Ma neš ti mene učiti ništa. Pa dobro, nemoj se sad ljutiti. Da ti pomognem ja. Nemoj moliti, nemoj, sedi tamo, sedi. Nemoj da mi pa, sedi, hajde tamo, samo se mati. Nećeš ti meni da odeš ni da piškiš, a da to ne prijaviš. Daj, ja ću. Ajde, skušaj. Budala. Opet, a? Ama ne ti, Adam. A zar baš moramo da se vređamo? Ajde. Ama čuješ šta ti kažem? Adam je budala. A, Adam. Kad on, pored tolikih salaša u Sremu, našao baš ovamo da vas dovede. I to kod najrođenijih. Ako je čovek i drug taj tvoj Adam, on skoro neće doći. Bar ćemo se mi lepo odmoriti. Kako? Pa dok li vi mislite ostati? Što se mene tiče, ta rada može doći kad se rad završi. Bar ćemo se mi lepo fino naspavati. Znaš šta, ja od kad sam kuću ostavio i ovu pušćelinu ščepo, nisam se pošteno naspavao ni čestito najao. A imam samo 20 godina.
Brže, drugovi! Evo, brže. Evo, gotovo je, gotovo je. Ruši štreku. Tako kaže deda, ruši štreku. Ruše nego šta? A kad ruše, uma će doći soldati i manšati. A vi još ovde. Lepo vam kažem, vatajte put. Pa valjda ćeš nam dati taj fruštuk što si obećao. Te tvoje flekice. Ne boj se, nešto sad gladan. Nervira me ovaj starac, ta božija sirotinja. Za radam nije mogao da nađe neko prijatnije mjesto. A zašto baš ovdje? Ovdje nam je zakazano. Baš na ovom salašu. Pa što ga onda nema? Mora doći. Čekat ćemo. Smiri se. Stigao si. A ja čekam ko što smo se dogovorili. Kad smo se dogovorili?
A Ćopo, otkad ti ja sebe govori da treba ići u Panjeve, tamo je riba. Vidjet ćeš, evo sad ću ja. I nešto sam rolaca nakupio, pa ih ova kiša okupala u kanti. Jel ti imaš durdubaka? Imam, ali neću u Panjeve, idem na Šporne. Bačo, pa mene slušaj u Panjeve, ja sam ovdje rođen, a ti si dođeš, pa valjda ja bolje znam gdje je prava riba. Ajde dok još ova izmaglica sad riba udara ko blesava, daj meni vesu. Puni dobra. A kad znaš gdje je riba, što ne loviš sam, a? Kad pa, kad? Kad mi na vratu štoher, njegova mlina, njegova centrala. A teo sam, ozbiljno sam teo. Ja mi na Dunavu sedeo i danjom i noćom. I leti i zim. Zdravo volim tu vodu. Ne nadoše mi dozvolu. A tražio sam je, toliko sam je tražio. Tebi nadoše čim si došao u selo? Moram ja od nečeg živjeti. Znam, baćo. Svako svoj zanat vole. I ja sam ko šegrt volao, pa sam obrznuo. Jel tako? A jesi li ovaj zanat radio i tamo? Gdje tamo? Pa tamo dakle si, u Mitrovici, jel? U Klenku. U Mitrovici. Isto sam radio, šta bi drugo. Neće stati ko Šporno. Pa ti meni ko da ne veruješ. Kako su te zvali, bađe? Gde? Pa tamo, dakle si došao. Imenom koji je ovde. Imamo svoje kršteno ime i prezime. Pa i to što kažeš.
Radojka Vasićka tek sad ustala. Sam ja tebe zato dovela gore. Maksa Bakan se vraća sa Dunava. Gura biciklu. Pa kako je prošao do Dunava? Promakao te? Dok sam ja ovde nije. Otišao on još u mraku. Kako u mraku? Po onoj kiši. Pa valjda. Eno, ima i Amrelu na bicikli. Jel je slepi dole? Jest, razgovara s našim Frićom. S kojim našim Frićom? Pa Filipom Gerberom. Njega moja mati još uvek zove naš Fica. Zdravio. Zdravio, Fićo. Pokaži, je li ovo lika? A? Da mani, Baćo! Kad sam ti kilave sreće. Zamutio se Dunav od kiše. Da, gde si bio, kod Topole? A ta nigde nisam bio ni zabacio. Do Brežine i natrag. Evo, vraćam i rovce. Ovo dobri su ti. Ugojeni ko prašni. Da ti ih dam. A pusti, Maksa, ko zna kad ću ja na vodu. Noće su nas opet izveli iz kreveta. Skinuta je pruga, jel znaš? I moraš i tamo? Nisam, samo su nas uzbunili. Još smo pod uzbunili. Tvoj gazda je dočekao jutro kraj telefona, eno ga još sedi u opštini tamo. Pa onda ja treba da požurim. Ajde ti, ajde. Ej, Baćo, Fićo. Kaži. Leva ti da mi negde nabaviš jednu gumu. Vidi, krpi mi je ko sirotinja gaće i uvek je bužno. Evo što. Pa što ne kažeš gazdi? Pa govorimo već dva meseca. Pa onda gazdarici, Maksa. Oj, Baćo, da me sad ja i gazdarica kad razgovaram, onda je to prstima. Ne razumemo se nikako. Nemoj da se praviš lud, postoji i mlađa gazdarica, pravu Ana. Kako se s njom sporazumevaš, a? E, Baćo, najlakše ti je sirotinju zavitlavati. Jel možeš da mi pogledaš negdje za tu gumu? Važi, važi, Makso, vidjet ću, pogledat ću, možda uzem unu ima. Ajde. Hvala ti. Ti si šta našao? Legitimaciju i dozvolu. Tamo piše da je Perić. Rekao bi da je žandarčina jer je jako ajgir i podmuklo udara. Namučio me. Spali to u peci. I budi gazdi na oku. Sinoć je opet pruga rušena. Reče mi Fića Gerber.
Ne vredi, mora se seći. Geht nicht? Nein. Ein Schweißapparat und ein Flascher. Kruzifix. Jeli? Da. Odakle će doneti taj Schweißapparat? Iz Zemuna. Ne verujem da će naći u Pazovi. U majku, pa to će trebati sve do uveče. Da baš te briga. Sve ti to ide u rok službe. Jeli da te pitam? Hmm? Jel možeš ti da urediš da me ovaj narednik nekako pusti? Ma kućeš, izvali se tamo u Ladovinu pa ožive, brate. Salaš kad me ovaj narednik uhvatio. Nisam bio kući već dve nedelje. Kaži, Boga ti, ja potpuno zaboravio da ti imaš rođake salašare. E, hoćeš i doneti nešto? Pa normalno, zašto bih inače išao? Pa donesi i mene nešto, platit ću. Majde. Ej, makar krumpira. Ma ne brini, doneću ja, samo ti pitaj njega. Ma gadan je ovaj špreher. Ajde, dobro, pokušat ću. Šta je? Jel ti gladan, a? Ma nije, nego ne damo ti da se prespavaš. Tako ćeš teže izdržavati poslije. Ajde, treno nisam. Šta je sad? A toliko si pretio svojim spavanjem? Pretio sam, pa ništa. Ne daju mi muve. A i ovaj što se šeta ovde okolo, da li on nikad miruje? Što, brate, sam ne krene da traži toga? Adama i gotovo. Ilija, taj Adam, on samo treba da nas poveže u selu. Samo to. Treba da dovede čovjeka s kojim ćemo razgovarati. A ko je taj? Sekretar Ćelije. Poznaješ ga? Ne. A znaš li barem koliko ćemo ostati ovde? A nećemo dugo. Ako ne stigne, otići ćemo, ali ćemo ostaviti čovjeka da ga sačeka. Onda ćemo se vratiti ili ćemo potražiti drugu vezu. Da probam ja direktno u selo da pođem. Ne. Pa bato, pa i u težnim situacijama sam u selo ulazio. Bez lozinke, bez javke, bez veze. I u blokirana sam ulazio, kroz Nemce sam prolazio pa sam se snalazio. Znaš li barem ime tog čoveka? Ne. Zovu ga Jova Slepi. Je li slep? Pojma nema. E, ode student Mića. Sad ću ja. Još kad bi ti teo muve da mi rasteruješ. Ma nemoj. Poslaću ja tebi starog. I njegove flekice. Mm-hmm. E, slušaj, ovo licno. Eto, to licno je masti stavio. Zato muve i nasrću na mene. Sam sebi mirišem na buđavo testo. Pa jel nije tako duže, bato?
ceo Srem. Prođo smo i nigde nas ovako ne dočekaš. Ustajalim flekicama. E, kakav li mu je tek gazda? Da dovršiš trudno. Jel bilo nešto? Šta će biti dan koji svaki drugi dan? Nisu dizali selo zbog one pruge. Kako su tvoji? Dobro su. Mati se teško vidi da će braca otići. Čeka prvi transport. Dobro bi bilo da ga rasporede s mojim Vojom u brigadu. Napisala bi pismo i nešto oštrikala. Hoće, poneće i on. A piše li mu Voja? Boga mi već 3 mjeseca mi nije pisao. Išao sam ja u Sase, tamo je došao jedan ranjenik da ga leče kod kuće u bazi. Kaže da ga je posljednji put video kod neke Drinjače. Tako je, kod Drinjače. Savita? Kroz Opačića baš tu će da uđe. Trči dole, trči dole, požuri. Vi niste odavde? A otkud ti znaš da nisam? Ja poznajem sve domaće. Vas ne poznajem. Tačno. Evo sad smo se upoznali. Ili, a poznaješ ti slepog? Šta je, ne poznaješ? A ima li takav u selu? Ne znaš, a? Slepi, ovo slepi, pa mora da si čuo za njega. Dobro. Ja ću da tražim onda sam kad ti ne znaš. Ja ću vas odvesti. A gde ćeš me odvesti? Pa kako gde? Tamo gde ste pošli. A nećeš me odvesti kod Švaba? Kako ti ime? Mirko. Mirko? Pa onda si naš. Jesi li naš? I nećeš me prijaviti Švabama. Pazi, ako pokušaš, ja sam opasan i ne dam se. Ma neću vas prijaviti. Onda si naš, to ne kažeš.
Jesi li? Ajde. Sedi, mać. Jesi li ručao? Ovaj mali me prevario. Reče mi da će me odvesti kod čoveka koga tražim. Odakle dolaziš? I sasa. Šta švercuješ? Ja? Ne švercujem ništa. Tražim čoveka koga zovu Jova Slepi. Hoćeš li sest? Ako dolaziš od sasa, što ne dođe koji drugi sve drumom? Probio si se tamo kroz kanale i vrzine. Pa nisam mogao zbog straža na ulazu u selo. Aha. A tražim ja ovu slepog. Slepog tražiš. Ima ih u selu. Jedan starac tamo na Ćukovcu. I naš trafikant je slep samo. On je Jova. Zove se Nikola. I ne bavi se švercom. Pa ni ja ne švercem. Šta si zapeo toliko? A gde mogu da nađem tog trafikanta? Polako, bađo. Ima vremena. Ja ću to zvesti. Uzmi. To je zalogaj. Mislio sam ja da nije tu. Možda nije ni u selu. Hoćeš li da mu ja odnesem poruku? Ne, moram da ga nađem. Pa traži ga onda. Eto, doveo sam te, a ti ne znaš da li baš njega tražiš. Možeš pričekati u kafani, možda ti se čovjek vrati. A mene čeka moj posao. Ne volim da se upetljam u šverc. Thank you.
Dobar dan. Dobar dan. Ja sam i sata. Kaži mi ovu slepu. Moj čovjek je slepi, ali on je Nikola. A Nikolu i traži. Poslao me Adam. Koji Adam? Ja njega ne poznajem. Moj čovjek je otišao u Pazovu. Kako otišao? Pa malo pre bio ovdje. Bio je. Otišao je, morao je. Ja moram da nađem tog čovjeka. Kad će da se vrati? Jedva gledam. Od juče ujutru nisam oka sklopio. Nećeš pogledati film? Pa ne mogu, zaspao bi na stolici odmah. Šta je sa Valeri? Spremate se za večeras, a? A, slabo, frau Ana, slabo, umorni smo. Ne bi se reklo. A ti što se ne izbriješ za švaleraciju? Vidiš kako... Naš mak sija. Ko lubenica. Hoćemo po jednu. Ajde na brzinu jednu. Više i nije smješno. Šuška se po selu da ti... Ali ništa nema. Znam, ne bi trebalo ni da bude, Maks. Ona je Nemica, germanska rasa i znaš već kako je to danas. A ovaj njen Oto, on je SS jurišni, ima gvozdeni krst sa istočnog fronta. Mogu bi opasno da nadrljaš, nemoj. Sve ja to znam, ali šta da radim? Znači, ipak trze. Ili ti trzaš, a ona vata, a? Piću, nisam toliko lud. Otkud smem? Što je neko od vaših ne obuzda? Ko? Matori manšafti ili Bubuljičavi Hitler i Ugendi, ko bre? Ko sme na Štokerovu kuću i njegovu snaju, si lud? Ona je gradska ženska, Makso, nije ona iz ovakve selende. I kad takva
Što rekli Bosanci, nekog namerači, nek se pričuva. I ti se pričuvaj, nemoj. Eno ti gazde. Moram da idem. Ajde. Piše, može li po jednom piće? Po jednom. Može. Daj, Alasi, me nešto da popiju. Šta je, nećeš, Ana? Može, može, može. Došla sam da proverim kako radiš. Zar ovo nije moj bioskop? Pa stari ga je prepisao na muža. Gazdarice, molim vas, idite dole u dvoranu. Zašto žive? Vole. A tako i treba. Jel da, Max? Eno i gazde dole. Možda vas traži. Kašin nas čeka. Ti si, Adame? Ja sam. Pa nisam mogao ranije, kasno si mi javio. Sve u redu. Pa nije u redu. Što? Danas si mi slao nekoga, nije znao ni vezu, ni lozinku. Pa nisam ga ja poslao. Provokator? Ma nije provokator, objasnit ću ti, ajde. Izvolite. Ovo je drug Jova, bata i student. On te danas traži u selu. On ne vidi, pa ako vas ne čuje, ko da vas nije ni upoznao. Ja sam student.
Pokušao sam da uspostavim vezu pre Adamovog dolaska, ali sam naletao u selu Novog Malog i još jednog momka ispred mlina i ni koraka dalje. Dobro si prošao. Ne ulazi se tako u selo. Drug Bata? Ja sam. Za tebe sam čuo. Eto, nismo se nikad sreli. Nismo. Ja sam za tebe čuo. Otprilike sam znao kako će se student provesti u selu. Sedi. Drugovi, ovdje je malo tesno, idemo tamo. Adame! Šta je bilo? Pa nikako. Za koga čuvaš stričeve sobe? Za svato, jel? Ajde, molim, daj mi tu lampu. Ne, hvala. Ajde, drugovi, za mnom. Dobro. Pazi, Adame, molim. Ostani ovdje, igraj se. Početi bez mene, sad ću ja samo da obezbedim večer. Drži ovo. Dobro, a sada o poslu. Niste mi rekli kakva je to tehnika. Je li to nešto veliko, teško? Pa, nekoliko tona. Mm-hmm. Štamparska mašina i olovna slova. Može se prenositi u delovima. Odakle? A najvjerovatnije iz Beograda. Pa sad te teške stvari to mogu vodom. Dunav mi je sada čist. Ubacili su mi jednog špijuna među ribare. Danas smo ga bazirali. I ovdje kažu bazirali. Nailaze vam špijuni i provokatori često u selo. Pa, naiđu, naiđu. Kao prodaju neku vašarsku robu i kupuju namirnice. Traže nepostojeće rozjake. Oni pametniji pobegnu na vreme, kao što si ti danas. Ja sam danas mogu biti baziran. Danas još ne. Najpre bi te dobro proverili. Dobro, ako je to sve što treba da se prenese, ja ću to sa ribarima, da ne upetljavam selo. Kasnije će trebati. Povremeno. Taj teret je lakši. Štamparska boja i hartija. Mm-hmm. A onda rasturanje, ali to ćemo vezom preko Krsta ili preko Jelena. Šta je? A kako šta je, večera? Koja već, kako već? Pa dobro, Adame, od jutra su ovde. Cijelo dan nešto jedu. Pa dok li oni misle tako? Dok se pojedeno sve, Flekić! Znao sam ja, Flekić. Sve sam ja znao. Kao što? Drugar, sad ćemo ti i ja da pronađemo nešto. A ti, loži vatru tamo. Kudu? Samo da znaš, Adame, boga ti tunjavog, ti misliš ako si ga zagavriš, sinovac, da možeš ovu kuću rasturiti. E, nećeš, nećeš, ne dam ja, ja ne dam, ja ne dam. Može, ali samo pod rekvizicijom, na silu i to da mi daš napismeno. Pa ni ovo svačije i ničije, da znači. Flekice, pa svega će biti. I priznanice, i para. Samo to ćemo gazdi da damo, da znaš. Dobro, ne možeš ti ove ljude raniti tim tvojim buđavim flekicama. Pa šta im fali, šta im fali? Drugar, ajmo ti ja. Ajde, požuri. Čekaj, čekaj, kuda ćete? Stani, stani. Čekaj, sam ću ja, sam ću ja. Ide... Dobro, šta da vam dam, šta? Jeli, da idem malo da nakupim jaja, pa da spremim kajgan. Ne. Prase. Prase, prase. A da bi gospodu boleo stomak da skuva malo pasulja, a? Pa mene a nije bole. Ni slava, ni svadba, nego lončena pasulja i dosta. Flekice, ajde ti lepo s ovim drugarom, a taj pasulj. To ćemo mi za sutra dostaviti. Ne, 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 od praseta nema ništa da znaš. Sve je popisato. Juče su dolazili iz opštine i sve su popisali, sve. Slušaj, ti kažem. Ne. Ovaj momak, on uopšte ne priznaje te štokerove popisijade. Ma da, imamo mi jednog što je tamo bio kasapski kalfa. Nas dvojice samo izaberemo i gotovo. Pa znali ko, dok nećete vi ostati ovde? Znam ja. Pa što ne kažeš? Trećeg dana posle rata, tačno u podne, a mi odlazimo. Ajde sad. Jesu svi pametni u tvojoj familiji, tako, a?
Vi samo Adamu nacrtajte kako će ta baza da izgleda i sve što treba naći ćemo ovde, u selu. A siguran si u selu? Nemate izdajnika? Bilo ih je. Druže Jovo, zaboravili smo se dogovoriti o glavnome. Gde će biti baza, u kom delu Atara? Baza će da bude ovde, na ovom salašu. Pa morali bi pitati vlasnika. To je moja briga. Ujutru vam dolazi gazda Gavra, šajkaš. Dogovarajte se sa njim. Bez ovog bata. A on se juče muvao po selu. Moja mala ga videla. Moj Adam. Ja sam mislio da on ozbiljno zarađuje svoj hleb na železnici. Kad si došao? Sinoć. A kući mi se nisi ni javio? A mogao si. Strina ti je nešto bolešljiva. Nisam stigao. Da, vidim, nisi. Tražio si salaše po Atarima. I nisi mogao naći bolji nego kod najrođenijeg. Kod strica. Pa kako vam je, drugovi? Jeste li se dobro smestili? Pa, nismo mi odredili salaš. Mi smo se ovde samo sastali. I ova slepi odredio gde ćemo ostati. Je li on razgovarao s tobom? Slepi ne razgovara. Slepi samo šalje poruke i naređuje. A dobro, hoćemo i ostajati ovako ili ćemo se skrivati? Nemci ponekad prođu u Atarom. Moramo li kopati rovove oko salaša? Nećemo rovove. Iskopat ćemo bazu. Da, i to mi je poručio slepi. Ajde, da. Ispreži, ostajemo ovde. Čekaj. Što se nisi obrio? Pa kud može od ovih gazda? Ajde, nedelja je. Donao sam ti preobuku. I daj tu rakiju iz kola. Hoću. Vlada će drugovi popiti jednu. Domaćine, da nije to zabuna. Da nije slepi pogrešio kad je odredio tebe i tvoj salaš. A zašto bi pogrešio?
U moje kući u selu je već iskopana jedna baza. Mogu tamo trojicu da smestim. Proći, vratit ću se i ja.